maturanti mačvanske srednje škole sa tolerancijom. Upućivanje dece na zdrave stilove života posebno je bitno u vreme kada rastu i razvijaju se. Svedoci smo da danas najmlađi sve više vremena provode u zatvorenom prostoru, ispred TV ekrana ili kompjutera, slabo se kreću, druže se preko društvenih mreža i malo vremena provode u prirodi. Pravi promoteri zdravih životnih stilova su izviđači, koji su i najpoznatiji i najmasovniji, borci za očuvanje prirode i volonteri sa preko 50 miliona članova širom sveta, a ta cifra iz dana u dan raste. Za 114 godina koliko postoje u svetu, značajno su doprineli podizanju ekološke svesti na globalnom nivou i u svojim redovima okupljali veliki broj poznatih ličnosti. Izviđači ističu da su oni jedna velika svetska porodica, koja ima članove i u Mačvi, a to je odred izviđača Hajduk iz Bogatića. U svojim redovima broje više od 30 mališana, ali i desetak roditelja, koji ravnopravno učestvuju u svim aktivnostima. Mališani u prirodi, uz učenje kroz igru i zabavu, lako zaborave na društvene mreže i ostale vidove komunikacije preko ekrana, i uz pomoć svojih vršnjaka razvijaju timski duh i brinu o planeti Zemlji koja nam je svima dom. Mnogobrojna istraživanja pokazuju da samo šetnja i boravak u prirodi mogu pozitivno uticati na um i da također mogu promijeniti funkcije u našem mozgu tako da poprave emocionalno zdravlje. Ukoliko tom boravku dodamo red učenja i red igre, dobijamo decu koja će sa radošću slobodne trenutke provoditi vani i moći lakše da se orijentišu u prostoru i snađu u nekim životnim okolnostima o kojima su samo teoretski učili tokom školovanja. Parate kao ti. Kiš. Ne, nije. Dalje. Ajde sada Olga, ajde sada Olga. Koje polje otvaraš? Da. Priroda. Sunce. Nije. Sunce. Nije. Sljedeće pitanje. Koje polje otvara? A3, A4? B3. A4. Mesec. Da li znate konačno rješenje? Duga, dan, mjesec? Nema. Magdalena! Ajde ovako, on mora. Ajde. Koju? Ajde, B1. B1? Belo. Pod B boje. Nije. Bilo nije. Nije. Bilite, Zaro! Veče još, reci Senka. Crn. Vinograd. Pod... Tačno, kolona B je crn. Bravo! A šta je bilo? Dobili ste dva poena. A šta je? Mara dobijamo mi poena. Šta je bilo?
Ne da. Pa jesam tu. Ajde, ajde da smišljamo podatak. Ajde, pet. Evo. A ne može moje stani lepo. Ha ha. A je da se vidite. Moja. A kako si? A. Evo. Pa nasmej se u kameru jedan lepo asme. A mirio je bolje. Pićo, više od 32 minuta. A Jurija, nisam prešao. Ciao, ciao. Za Jurija, da se uđa. A izviđaš može da bude svako, od 7 do 107 godina, svako je dobrodošao u naš pokret, bez obzira na pol, rasu, uzrast ili tako nešto, tako da svako može da postane izviđač. Šta je to što izviđaštvo otkriva mladima, pre svega, a i ostalima koji su voljni da učestvuju u vašim aktivnostima? Da. Pa najčešće kada neko spomene izviđače, uvek se ljudi prisete nekih lepih uspomena, spavanja u šatoru, nekih takmičenja, radova i tako to, ali opet nije sve u tome. Ipak je mnogo toga iza svih tih takmičenja, to je razvijanje duha liderstva, razvijanje takmičarskog duha, razvijanje timskog rada, jer to je ono što će sutra mladima biti potrebno i za njihov lični i za profesionalni razvoj. Možemo onda da kažemo da je izviđaštvo jedna vrsta vaspitnih metoda ili neformalnog vaspitanja, ali i promocije zdravih stilova života. Jeste. Izviđaštvo predstavlja neformalni vid obrazovanja, znači ne zamenjuje formalno obrazovanje, već ga dopunjuje na taj način. I da, mogu da kažem da predstavlja jedan od zdravih stilova života, posebno sad u ovo vreme korone, jer znamo kako je mentalno zdravlje mladih i da ovakve aktivnosti posebno utiču na poboljšanje mentalnog zdravlja mladih. Vidimo ovde dosta dece, ali i roditelje koji su uzeli podjednako, ravnopravno u stvari, učešće u vašim aktivnostima. Da, pa to je neki vid međugeneracijske komunikacije i saradnje i meni je izuzetno zadovoljstvo da imamo ovako orne roditelje koji su spremni da nam pomognu prilikom svake aktivnosti. Tu su da i rade sa decom i da povedu decu i da spreme poneki obrok i tako dalje. Skoro smo imali jednu aktivnost, humanitarnu akciju, baš gde su sarađivali roditelji i deca, gde smo skupljali novac za jednog dečaka koji je bolestan i gde smo uz pomoć roditelja i dece, roditelji i deca su pravili kolačiće i uspeli smo da sakupimo 66.000 od te aktivnosti i na to smo, eto, još jedna aktivnost na koju smo takođe ponosni. Danas jedna zanimljiva ruta, da kažem, za starije vaše izviđače, pa možete nešto reći o tome? Jeste. Stariji izviđači, stariji i mlađi izviđači, znači peti plus razred, su imali jednu zanimljivu stazu koja je bila otprilike oko 7,5 km. Trebalo im je negde oko 3 sata u proseku, 3-3,5 sata da pređu tu stazu. Na samoj stazi su imali različite zadatke koje su morali uz pomoć timskog rada i pokazivanje veština liderstva da reše.
i mogu da kažem, pošto sam pregledao zadatke, da su to vrlo uspešno uradili, a takođe su morali da pokažu neko izviđačko znanje kroz sve to, nešto što smo radili na sastancima prethodnih nedelja, prethodne godine, i ovo je neka praktična primjena toga što su naučili. Ja pretpostavljam da smo zainteresovali mnoge mlade da se priključe vama. Kako to mogu da urade? Ja ne pretpostavljam, ja se nadam da je to tako i da smo ovom aktivnošću i svim što radimo uspeli da motivišemo mlade ljude. Deca iz Bogatića i okolnih mesta mogu da se priključe izviđačima, kao što sam rekao, svako je dobrodošao u naš pokret, a mogu to da urade u PP službi osnovne škole Mika Mitrović u Bogatiću. Šta im je potrebno za to? Potrebno im je dobra volja, optimizam i želja da se razvijaju kroz izviđački pokret. Ja sam Jan Kolanović, izviđač sam od 2020. godine. Možeš da nam kažeš šta izviđaštvo znači za tebe? Pa meni je izviđaštvo jako važno i ja sam se učlanio da bi brinuo o prirodi. Koje je glavno obeležje izviđača? Pa glavno obeležje izviđača je javorov list. A to što nosiš oko vrata? Oko vrata je marama. Šta ona predstavlja? Šta imaš tu sve? Marama predstavlja izviđače i na njoj su bedževi i boje izviđača. Šta ste sve vi naučili u vašim aktivnostima? Pa mi smo naučili da preživljavamo i da brinemo o prirodi i da naučimo druge da brinu o prirodi. Da li je teško brinuti o prirodi? Nije. Šta treba da se uradi? Pa samo trebamo da očuvamo prirodu i ako nađemo smeće, nije bitno da li smo ga mi bacili ili ga je neko drugi bacio, važno je da mi to pokupimo. Zovem se Petar Mijatović, krenuo sam u izviđače početkom 2021. I šta je to što vi ovde radite? Pa, igramo se i učimo. Zovem se Đurđina, a prezivam Ković. U izviđačima sam od 2020. godine i ovde uglavnom se igramo i učimo nešto novo. Najbitnije je što izviđači rade da očuvaju, trude se da očuvaju što više prirodu i mnogo mi se sviđa ovde jer ovde imamo mnogo i drugara i baš je lepo. Danas smo bili na Drini, to jest još uvijek smo na Drini i imali smo da tražimo blago i imali smo da igramo asocijacije, a još malo ćemo i da igramo i pikado. U svemu ovdje je baš lepo. Kako se zove vaš izviđački odred? Naš izviđački odred se zove Hajduk. Šta je to Hajduk? Ime našeg odreda. Zdravo, ja sam Martin Radovanović. Počeo sam danas da u Gučevu da igram ovo zato što su mi rekli brat i sestra da je baš zabavno i da ovde pronalazimo neke stvari i učimo nešto novo. Danas smo išli pored puta i tražili smo neke papire na kojim pišu zagonetke, tražili smo crvene kamenčiće. I onda kad to nađemo dobijemo bodove i to posle oni ocenjuju, posle radimo neke asocijacije i pronalazimo nešto novo. Ja sam Mašić Dušica i uz izviđačima sam jedno mjesec dana i ovo mi je drugo putovanje. Šta je to što vi učite u vašim aktivnostima? To mi učimo ovako da ne smijemo u prirodu bacamo smeće, to je jedno osnovno. I ovako tako učimo sve o prirodi. U izviđačima sam od kraja 2020. Ja sam Luka Martinović i... Šta je to što vi ovde radite? Danas smo išli u Crnu baru na izviđačima i ja sam se lepo proveo, igrali smo neke kao takozvano
negde smo šestali 5 km i tražili smo neke tragove po šumi, pitalice, neke crvene kamenčiće i tako. Neka pitanja tamo na tabli radimo. Ja i moja zelena ekipa, evo, zeleno, smo bili sada i moj drug Voja je rešio konačni odgovor. Ja sam u odredu izvidjača Hajduk Bogatić. Tu učimo razne stvari kako preživeti u prirodi, kako reciklirati stvari i očuvati svoju prirodu. Da se ne treba zagađivati priroda, da se treba obezbediti kante za smeće i sve to bacati u kante. Odred izvidjača Hajduk je bio na raznim akcijama kao na Petrovac, na Mlavi, Tekeriš, Gučevo, dva put smo išli, onda smo išli na Cer isto i sad je akcija treća na Drini. I ja sam Filip Tadić. Dobar dan, ja se zovem Senka Prelić. U izviđačima sam od 2020. godine kad se osnovao naš odred. Kad smo u izviđačima učimo da očuvamo prirodu i da recikliramo stvari koje mogu da se prerade. Jel ovde učite nešto novo? Da, ovde učimo nešto novo. Da ne bacamo smeće po prirodi i da ne zagađujemo prirodu, da ne sečemo drveće jer nam drveće daje kiseonik. Ja sam Nikola Janković, dolazim iz Bogatića. Pridružio sam se odredu Hajduk. Moje zaduženje je bilo danas da pripremimo pasulj sa dodacima slanina i kobasica i tako, za naše drugare iz odruženja. U stvari bitno je samo da se družimo. Hvala.
Zašto je značajno promovisati baš ovakve aktivnosti? Zato što pre svega u osnovnoj školi i u srednjoj, ovde ima dece koja su i srednja škola, nema toliko aktivnosti koje su vezane baš za povezanost sa prirodom i sa životom u prirodi i sa uopšte primenom onoga što su oni naučili u školi da mogu da primene u okolnostima situacionim, znači života, onoga što se dešava u prirodi i u svemu, u našem okruženju jednostavno. Interesuju li se mladi za vaš pokret? U početku je to bilo onako malo bojažljivo, prosto šta li je to, kao šta li su to izviđači, šta oni izviđaju i kakve su to aktivnosti. Ali vremenom kako su počeli da, da onako da se nalaze u tim situacijama, oni su jednostavno počeli to da vole i ja kad okačim, znači njima u grupu da negde treba da idemo ili da imamo neku aktivnost, oni se masovno odazivaju. Ta grupa koja je, znači, krenula u startu sa nama. Ali ono što zapažam kao pozitivan, onako kao tok, razvoj ove organizacije, da svaki put kad imamo, znači, neku aktivnost, evo danas već imamo 3-4 dece koji će se uključiti, koji su došli malo da vide, da osete i tako, kad osete tu atmosferu koja ovde vlada, jednostavno imaju želju da pripadaju ovoj organizaciji. Jer je to deci jako potrebno. To je moja procena, prosto i kao neko ko radi u školi, radim kao pedagog i psiholog u školi i šta sam primetila da deci nedostaje, da su nam deca nekako i bez energije i bez te povezanosti sa stvarno zdravim načinima života, nego na tu tehniku su oslonjeni. Tako da je to jako njima bitno da pripadaju nekoj zdravoj grupi. I oni meni kažu kad negde odemo, jo super, mi nismo uzeli telefon ceo dan u ruke. Znači oni su imali šta da rade ovde. A sve te aktivnosti, evo danas to šta smo imali i radili, su vezane za to da oni bukvalno budu svesni svega što se dešava oko njih i u njima. I jednostavno, stvarno mislim da je to, duboko verujem, da je to dobra priča za njihov razvoj. S tim što su ovo izuzetno, ova ekipa dece je mnogo dobra deca, sjajna deca, ja uvek kažem ovo su najbolja deca iz škole. Tako da, da budemo primer nečeg dobrog. To je neka moja misija, ovako kako je ja vidim. Nečeg dobrog u ovoj sredini, da budemo primer, znači onoga šta je lepo, dobro i zdravo. Kakvi su dalje planovi vašeg odreda i gde ljudi mogu da vas vide i eventualno se priključe? Aha, pa mi imamo stvarno onako planove velike, ali ćemo polako to. Da prvo to bude, da radimo na kvalitetu članstva i tih aktivnosti, ne članstva, nego tih aktivnosti koje ćemo pružati članstvu. Tako da to nam je neki prioritet, a kvalitet će sam sebe nekako naći načina da bude prepoznat u sredini. I planovi su nam da omasovimo to, da taj dobar primer proširimo na što više korisnika, kako bih to rekla. Ja imam nameru da mi napravimo prezentacije i po drugim školama, imam već neke dogovore i tako. Pa ćemo, ali bitno je da to za sad ovde zaživi, da mi budemo jedna dobra, jaka organizacija, kvalitetna, da se time, kvalitetom nekako pokažemo i dokažemo, a lako ćemo onda prezentovati dalje. Tako. Koliko je značajna podrška sredine, vidimo i neke roditelje ovde s decom? To je jako bitno. Bitno je da nas sredina podrži, naročito roditelji. I ja sam prezadovoljna po tom pitanju. Da li su se stvarno to javili najosvešćeniji roditelji koji stvarno prepoznaju da je njihovoj deci potrebno nešto više od
samo formalnog obrazovanja i tih zabava koje im se nude na televiziji i ostalo. Ovo je za njih novo, ali prepoznaju da je dobro i roditelji su mi izuzetna podrška. Znači, za sve aktivnosti koje organizujem, oni su tu da podrže, da izađu u susret, da, znači, odvezu decu, da, znači, stvarno. I šta je još zanimljivo, znači, pola mi odreda u rodbinskim vezama. Znači, to su sve kompletno, znači, dvoje dece, ako ima brat, sestra, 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 brat, brat, znači, više od pola odreda mi je tako. Tako da i roditelji znači izlaze sa njima i dolaze i voze ih i dovoze i provedu vremena i ta jedna povezanost je jako dobra. Znači za i roditelji decu vide u nečem drugom, a deci je potrebna grupa. Grupa im je potrebna. Ono što se izgubilo danas, a to je grupa, zdrava grupa, ne mislim kakva bilo, koja će dati primjer, eto to tako što kaže vidim. Misiju svoju da je to to da malo pružimo im nešto drugačije. Dosta priče, dosta kuknjave o tome da ne valja ovo, ne valja ono. Daj, svako nek da ono što može, šta ima. Ja sam spoznala da imam neke svoje kapacitete, sposobnosti, mogućnosti koje mogu da pružim, da naučim tu decu nečemu i da im pomognem da eto. I imam, okružila sam se i mladim ljudima koji su isto nekako uz moju podršku nalaze se tu kao kvalitetni ljudi, žele da se založe, da rade sa decom i ostalo. A i na decu se sad to već počinje da prebacuje nešto, pa mi njih školujemo i pružamo im mogućnost da znači oni sutra vode ove mlađe, recimo. I taj duh zajedništva u grupi je jako bitan, da ovi odrasli brinu ovim malima, da ovi se mali moraju javiti odraslima za nešto i tako. Znači, to postoji i to u grupi. I osmeh si na njihovim licima sve govore. Oni meni kad kažu, Goco, hvala ti. Oni su meni kad priđu i kad kažu, Goco, hvala ti, za mene je to... Najbolja nagrada. Nema veće. Mislim, rad je volonterski, rad je zahteva i vreme i trud, znači spremiti ovako nešto je prilično, ali evo sad su se svi nekako smo se podelili i svako je odradio neki deo posla, tako da su oni, da. Da se izvede tako nešto. Mm-hmm. I oni imaju danas dan, pogledaj ih. Vreme vas je poslužilo. Ma, sjajno vreme. Da, super. Oni mene svi pitaju, kako će biti vreme? Pa znate kad ja naručim vreme da je uvek dobro.